Bogata Srbija ima kao glavni posao, to je da Srbiju učini da bude zelena bašta Evrope. Da Srbija bude zemlja bez parloga, sa uređenim atarima, sa mrežom za navodnjavanje, električnom mrežom i tako dalje, da se ova zadruga u Azanji, jedna od najstarijih u Srbiji, obnovi i da poljoprivrednici usvoje nove tehnologije, da budu visoko produktivni i imućni ljudi. Evo, malo čas sam došao ovde u Azanju i ljudi što smo prvo pitali, pitali su gde je, šta je bilo, hoće li biti subvencija za tovljenu junad i tako dalje. Niko ne pita o tome, ne priča o tome koliko ima danas manje junadi i ovde i u Selevcu i u drugim selima nego u vreme kada je bio Dragoslav Lazić Goša, direktor zadruge. To su bila vremena kada je Srbija bila produktivna, nažalost, nego danas. E, naš je cilj da ove poljoprivrednike probudimo i kažemo da postoje ljudi, da postoje snaga koja želi da se Srbija modernizuje, da se ljudi okupe, ujedine i tako dalje. Zato smo mi zajedno sa Demokratskom strankom, u kojoj više nema Borisa Tadića, u kojoj više nema Dušana Petrovića, koji su odgovorni i krivi za propast Srbije, pa i za poraz na prošlim izborima. Imamo jedinstveni cilj, jedini zajedno želimo da Srbija bude zemlja koja će biti bez narodnih kuhinja, u kojoj će biti više robe za izvoz, u kojoj će biti više posla, manje nezaposlenih sa većom kupovnom moći. Tražit ćemo između ostaloga i to, ako mi dobijemo poverenje građana i glasove, da minimalna garantovana zarada ne bude niža od 350 evra, da bi jedna porodica mogla da živi i opstaje, a ne ovako se danas plaća čak i ispod 20.000, ispod 200 evra.